Ja ne znam šta se tamo dešava, ali to je jako čarobno. Svi se znaju, druže, pozdravljaju, svi poslodavci su kao neka mala porodica, jednostavno sve je povezano. Izlasci svake 2 nedelje je bio Balkan Party i jako vole da čuju o nama. Kad se vratim onda u Evropu, onda idem tamo i tamo i tamo, onda bakšiš još veći, pošto oni čuju kao da ti se putuješ, pa kao da ti se nađe, znaš. Ja sam bila u stanju da izađem uveč u izlazak da $200. Po meni je to totalno drugačije od ostatka Amerike, zato što... Došli. Danas smo htjeli da pričamo malo o blokavanju kao lokaciji. Ja sam Nenad, radim u agenciji. Bojana je bila preko nas ove godine tamo kao student i vraća se sledeće godine, tako da će to nje dobiti definitivno više informacija što se tiče samog mesta. Ja sam bio na bloku 3 godine kao student, potom sam bio još 1 godine vodio studente, tako da definitivno da pitate Bojane mene, mi bi samo slali ljude na Block Island, ali sreće ima tu ljudi koji su bili na drugim lokacijama, pa pravimo taj neki balans. Ono što je bitno što se tiče vas za prijavu je da znate da kao studenti između 18 i 26 godina sa nekim osnovnim znanjem engleskog jezika možete otići na program, da radite u tom nekom periodu kraj maja, početkom juna, jun, jul, avgust, septembar, nakon čega možete turistički provedete određeno vreme u Americi. Sam proces funkcioniše tako što studenti u ovom periodu avgust, septembar, oktobar, novembar prijavljaju na program, zauzimaju svoje mesto, nakon toga biraju lokaciju, kada odaberete lokaciju, birate posao na tim lokacijama. Ne razlikuju nešto značajno između lokacija, sve su to turistički poslovi, sezonski, koje možete da naučite u prvih 4-5 dana da se obuče tamo, pa da radite dok ste tamo. I nakon što dobijete posao, imate korak odobravanja vize u američkoj ambasadi u periodu april-maj. Nakon što vam je odobrena viza, samo ostaje kupovina aviokarte i odlaska u Ameriku. Tako da to su neke tehničke stvari koje ja moram da kažem i volim da kažem na početku, ali pozivam sad svakako Bojanu da nas provede u principu od početka kako si se odlučila da se prijaviš na program, zašto je Blok došao u odabir i onda ne znam od prleta i svega ostalog dalje. Ja sam se odlučila tako što sam znala da hoću nešto na vodi, znači da je okean tu, nebitno šta god, i da neću planinu. To je bilo to i moje drugarice su htjela da idemo na Aspen, tamo negde opet među planine, ja sam rekla ne, ako treba iću sama, zanima me samo da budem na okeanu. I tako smo izabrali Blok i sve je jako lako išlo, sve brzo, mislim, vreme je jako brzo prošlo, viziranje je prošlo prelagano, iako smo svi bili pod stresom i bit ću opet, znam, ali brzo sve to prođe. Otišla sam tamo 6. juna i bila sam sve do kraja septembra, do 22. Radila sam prvi posao kao server doručka u jednom hotelu. Počinjala sam tamo da radim ujutru od 7 do 12 i to je apsolutno savršen posao, da bude prvi posao u Americi, zato što bukvalno sve posle 12 smo slobodni, znači ti možeš da nađeš 2 ili čak 3 posla ukoliko ti možeš da se uklopiš u toku dana. Plaćanje je bilo super, mislim ja sam baš dobro prolazila, iako to nije kao pravi serverski posao, pošto smo mi tamo radili bufe, pa onda oni sami uzimaju hranu, mi smo ih samo donosili piće, ali sve o svemu za prvi posao je super, ja to svima preporučujem, već sam navatala jednu drugaricu, njoj sam uvalila da ona to radi sledeće godine i prijavila se baš za tu poziciju, tako da bit ćemo sledeće godine tamo zajedno i vi ako se neko slučajno prijavi za to ostrvo. Drugi posao sam bila server u drugom jednom hotelu. Radila sam možda 2 meseca, ali nije mi se svidalo, zato što ne znam šta je. Mislim, svima se sviđa to mesto, tačnije taj hotel, ali ja jednostavno nisam se pronašla tamo. Dala sam otkaz tamo i onda sam dobila treći posao, isto kao server, ali koktel server, tako da u suštini sam radila 3 posla kao server. Što se tiče samog ostrva, ja ne znam šta se tamo dešava, ali to je jako čarobno. Ima nešto u vodi. Ne znam šta je, ali jednostavno, zato što je to, svi se znaju, pošto je malo ostrvo, svi se znaju, druže, pozdravljaju, svi poslodavci su kao neka mala porodica, jednostavno sve je povezano, tako da izlasci svake 2 nedelje je bio Balkan Party, tako da
to je bilo isto savršeno. Baš sam se samo kratko, pošto je Bojana spomenuo da radi više poslova, čisto da napomenem to da vi dok ste u Srbiji dobijate taj jedan posao na osnovu koga dobijate vizu i koji morate da ispoštujete što tiče ugovora od početka do kraja. Te dodatne poslove u Americi možete tražiti po principu dobar dan, ja bih htio da radim i te poslove možete da radite 2 nedelje, pa date otkaz, pa onda ne radite ništa mesec dana, pa onda opet nađete, znači oni se menjaju. I dobra stvar, pogotovo kod Block Islanda kao ostrva, je što retko ko će raditi 4 meseca druge poslove. Znači, svi rade određen vremenski period pa daju otkaz, pa ti odeš tamo pa se zaposliš, pa ti radiš mesec dana pa neko drugi. Znači, uvek ima posla, ako želite naravno da radite. Da, to se baš se menjalo. Bili su ljudi koji su radili po 5 poslova sve ukupno, kad se sabere, baš se menja. Nisi zadovoljan, odeš negde drugde, daš otkaz, na tom drugom poslu opet nisi zadovoljan, opet daš otkaz. Baš je lagano, nema niko tu da ti nešto kao, pa zašto si dao otkaz ovo. Ne zanima ih zato što će odmah dobiti nekog novog, ko će teti to da radi, kome će se to svidjeti, uklopit će se tu. Jednostavno nije sve za svakog, tako da, kao što sam ja dala na tom jednom poslu, a to važi za jedan od najboljih hotela na ostrovu, ali meni jednostavno, moja drugarica je tamo radila 3 meseca, oduševljena je, vraća se opet vamo tamo, mislim, ja sam rekao vraća se opet, ali ne znam da li se vraća, još se dvoumi, ali ako bi se vratila bi se tamo, zato što se svidalo i uklopila se tamo, ali ja sam, na primjer, tamo sam radila ta neka 2 meseca i upoznala sam najbolju drugaricu s kojom se čujem i sada, sledeće nedelje dolazi kod mene da spava, ona je iz Bosne i sve, a opet, pa je ona patila kad nisam bila ja tamo radila, ona je tamo 4 godine. 4 godine se vraćala na isto mesto, lokaciju i u isti hotel. Tako da, baš bilo je jako puno ljudi koji su vraćali 2, 3, 4 godine. Imala sam društvo koji su svi bili tamo po 2. godinu, neko 3. i sad se vraćaju opet većina svi na to ostrvo. Mislim da je to prva stvar koju bih rekao ljudima koji me pričaju za Block Island je da je to lokacija koju radimo pored nekih drugih lokacija najduže, ali je jedina lokacija gde kontinuirano imamo ljudi koji se vraćaju. Znači, svake godine imamo mi 5-6 lokacija gde stalno ljudi idu, ali samo na Block Island se ljudi stalno vraćaju iz godine u godinu, što znači da nešto valja, nešto je okej. Naravno, različite stvari privlače različite ljude. Pored Bojana se prijavio dečko Miloš se zove, njemu je od 2. godina na Block Islandu, ponovno se prijavio da ide 3. put tamo. I njega opet privlače neke druge stvari, tako da Block stvarno može da ponudi dosta toga, pored fenomenalne prirode i pored to nekog zajedništva koje imate i osjećaja kada počnete da radite tamo da ste deo Amerikanaca ili deo tima koji radi tokom leta, dobijete razne popuste, znači ako radite u jednom restoranu, dobijete popust u drugom restoranu zato što više niste turisti, nego ste deo radne ekipe. Tako da sve to zajedno, plus stvarno možete raditi fenomenalne stvari. Ja uvijek volim da pomenem da sam išao 2. ili 3. godine kad sam bio, sam uspio čak da skačem padobran, znači imate i te organizovane stvari, paragliding, parasailing, sve te, znači svašta nešto možete stvarno raditi tamo, što deluje onako dosta zanimljivije nego kao da odete na čene i da skačete ovde iz aviona. Da, ima vožnja helikopterom iznad ostrva, jahanje konja na plaži, vožnja mopeda, ima surfovanja. Prelepe plaže. Da. Ili imaju... Ima. Ima i to. Da, ima. A mislim, sve to što možeš da porediš sa onom vodom, okeanom, realno mora biti tamo. Imaju i ove kajake. Da, kajake isto. Banana. Banana, da. Baš ima svega i bukvalno radila sam do 12 i sledeći posao mi je bio od 4, ja sam u ta 4 sata samo se spakujem, odem na plažu, budem ta 4 sata na plaži, trčim kući, presvučem se samo sva onako i lepljiva i pesak i mokra kosa i sve, ništa. Znači, svi smo to tako radili, bukvalno. Vreme je jako lepo, znači, pala je kiša za tih 4 meseca, 3 koliko sam bila tamo, možda 10 puta, bukvalno, baš je lepo vreme. Jedino što ja kažem, jedna jedina stvar mi smeta na tom ostrovu, to je vlažnost vazduha, pošto je jako visoka, do te mere da izgleda kao magla usred dana. I bukvalno operem kosu, izađem napolje, ona bude prljava posle 5 minuta, baš onako, ali to je samo na primjer u julu, posle toga nema i pre jula, to je jedina stvar koja mi se ne sviđa. Bukvalno bila je odeća mokra ako se ostavi otvoren prozor noću ili ne znam ja, pa ste otvarali prozore i tako to, ali mimo toga sve super. I uvek kažem različite stvari, meni je smetalo recimo vetar konstantno, 4 meseca, Bojana to nije to posetila i nije smetalo. Da, ja volim vetar. I Bojana imala sreće što se tiče sezone, da je vreme stvarno bilo vremenski uslovi su ove godine bili fenomenalni
Ja sam bio 3 godine i sve 3 godine je u tom nekom periodu septembra, polovina septembra, kraja septembra bio uragan. I sad to zvuči kad kažeš ovako malo strašno, ali stvarno nije, nego samo znači da na ostrvu ranije se završi sezona, ima manje posla i bude često kiše. Kiša, da. I onda se smarate, ne znam, umesto 6, 7, 8 sati radite danas, radite 3 sata, jednostavno nema kiša i niko neće izađe napolje i nema gostiju. Ali kažem, to se zavisi od sezone, ne može niko da utiče na to kako vas utrefi, a može da bude i fenomenalno kao ove godine i da je ovo 3 dana u toku leta padne kiša, sve ostalo bude prepuno. Stvarno, tokom tih vikenda u sezoni osetite koliko Block Island poraste, ima neke statistike, sad ne lupam, ali tipa, ne znam, 20.000 ljudi dođe samo tokom vikenda na ostrvo i ode sutradan. Tako da ta fluktuacija ljudi se ogromno oseti, pogotovo na početku i kraju sezone. Sve lokacije imaju u Americi te početak i kraj sezone, manje više 4. jul je prvi dan kada je kao otvaranje sezone i od tada do nekog 10. septembra svaki dan je kao vikend, svaki dan ima puno ljudi, puno turista, puno posla, a od recimo 21. maja do 4. jula je to vikendom, petak, subota, nedelja je baš, a onda po nekak utorak, sreda, četvrtak je malo slabije, možda večera je dobra ili slično. Isto tako i u septembru, krajem septembra, od 15. pa nadalje, mi ništa nismo radili, bukvalno ljudi je bilo sve manje i manje, dok u sezoni, pošto ti trajekti idu tokom cijelog dana na svakih, ne znam, pola sata, svaki trajekt je bio pun, znači bukvalno pun. Ljudi dolaze na odmore po, ne znam, 7-10 dana i mimo toga, pošto je jako blizu kopna, dolaze bukvalno na jednodnevne, dvodnevne, trodnevne izlete. I baš dosta se menjaju ljudi i dolaze godinama na to ostrvo. Naprimjer, ima jedan restoran koji kači vesla na koje se ljudi potpišu, da tumpa ne znam koja je prilika zbog koje su došli na ostrvu, pa on kači ta vesla po unutrašnjosti i spoljašnjosti restorana i onda ljudi dolaze bukvalno 10 godina, traže to svoje veslo, gde su ga stavili, ne znam ja, baš je super. Isto tako videli smo kita 2 puta, mrtvog na obali, foke, jelene ima jako puno, noću ako se vozite bajsevima i to morate biti pažljivi zato što iskaču na ulici, ne znam ja šta. To je ta priroda koju smo pričali zato što je stvarno na Block Island neukrotivo u smislu nemaju Amerikanci generalno, pogotovo na Block Islandu, recimo nemaju uopšte kapije oko svojih imanja. I onda sve to deluje kao veliko brdo, gde naravno lutaju životinje i to je nešto što mi govorimo o studentima pre odlaska tamo, koliko morate da poštujete te momente u smislu da ne uđete nekom u dvorište, zato što je to prečica do vaše kuće, jer jednostavno nema nigde ograde i neće oni reagovati, nego će bukvalno nazvati policiju i policija će doći da vas uhapsi zašto ste ušli neko na posed. Tako da to su neke detaljčići koji vam objašnjavamo naravno pre odlaska u Ameriku, na čega da obratite pažnju. Kad smo već kod policije, jako je sigurno ostrvo, znači stopa nekog kriminala ili ne znam ja čega je bukvalno 0. Najveći zločin, ako mogu da kažem tako, koji se desi je da ukradu bajs negde u toku sezone i to je to, znači bajs kupiš, on nestane u toku sezone, tako da bukvalno jako sigurno, ima policijska stanica, ali 3 policajca i oni konstantno idu po ostrvu autom, nadgledaju sve isto uveče kad su izlasci, ali ništa, ja sam za cijelo leto nije bila čak njena tuča, da su oni morali da kao prisustvuju, da se nešto... Mislim, to za bicikli, ja se sećam, to je glupo, zato što neko ti ukrade bicikli na ostrovu i ti ga nađeš sutradan, zašto niko ne ukrade da odnese negdje da proda, nego treba mi da se odnese do posla i onda ukrade bicikli, onda tamo, ti ukradeš njemu i odnese do kuće i tako se to otprilike meša okolo. Taj moment sam htio da kažem i... Da. Kao da bi se nisu to neki fancy bicikli, to su bicikli koje svake godine studenti kupi, pa posle 4 meseca možda ga prodaš tamo za nešto manje para i onda oni sledeće godine opet to prodaju nekome. I to je samo da se poslužiš u biciklu. A većina nas samo bukvalno ostavi, mislim, mi smo svi, niko nije prodavao ništa, samo se ostavi tamo jer kome da prodaš, mislim, i da prodaćeš ga možda za $50, to je ništa, a platio si ga, ne znam, 50, tako da bukvalno svi smo ostavljali tamo. Zanimljiv je put, pustit ću tebe da ispričaš kako si ti putovala od Beograda do Block Islanda, pošto se svašta nešto možeš da promeniš od prevoznih sredstava, pa ću se eventualno ja ubaciti. Išli smo iz Beograda za Pariz, inače ja sam išla, to nisam rekla, išla sam sa 2 drugarice,
najbolje, jednu znam ceo život, jedna ide s nama na fakultet i sve smo zapravo i radile kod istih poslodavaca, samo različite poslove. Ja sam bila server, jedna je bila front desk, odnosno recepcija, i treća je bila housekeeping. I onda za drugi posao smo sve nalazili nešto drugačije. Sve u svemu mi smo išle i krenule smo 6. juna, išle smo Beograd, Pariz, Boston. I to njima, pa i meni je bio prvi neki kao veliki prekookeanski let. Brzo je prošlo, nije ništa kao bilo da nas je neko kao, kako da kažem, maltretirao u vezi vize ili šta ja znam. Čak i kad smo sleteli u Boston, pored nas 3 išle su još 2 osobe s koji oni su nas spojili sa njima, da oni ne bi išli sami, da mi ne bi išli same, pa smo svi išli u isto vrijeme. Zoran, ko je išao? Srđan i Danica, da. Oni su isto išli na ostrvo i kad smo sleteli u Boston, bukvalno bila je ona kao pasoška kontrola, gde oni gledaju vizu i taj DS1 papir, dokument. I bukvalno od nas 5, samo su prvoj osobi pogledali te papire, nas su sve pustili, znači nisu čak ni gledali, nikakvih problema nismo imali. Odatle, tačnije s aerodroma u Bostonu, smo išli do ferija, odnosno do mesta odakle kreće taj trajekt na ostrvo, smo išli Uberom. To smo uzeli onaj neki kao veći kao kombi, pošto smo imali jako puno kofera, podelili smo to. Kada se deli među nas 5, onda uopšte nije skupo, ispadne baš jeftino, s obzirom smo se vozili 3 sata od Bostona do te tačke, ali inače put dosta kraći, samo što je nas uhvatila gužva kod Bostona, pa smo tamo bili bukvalno sat i po vremena. Od te tačke onda sa tog mesta gde polazi feri ima 2 opcije, ima spori i brzi. Spori je sat vremena, brzi je pola sata, ali prođe bukvalno ovako zato što gledaš okean i kako se približaš ostrvu, bukvalno je prelepo. I onda odatle, sa te tačke ferijem na ostrvo i to je to. I onda, na primjer, nas je dočekao tamo poslodavac. Poslodavci su, mislim, moji lično, kod kojih smo mi bili, jako, da kažem, pažljivi, zato što nama bukvalno ništa nije falilo. Imali smo najbolji smeštaj na ostrvu. Znači, do te mere nisu nama donosili tako neke ormare, pa da uzimam mi šta nam treba za sobu. Ako mi fali, ne znam, čiviluk, ja njega zovem da mene stavi čiviluk. Bukvalno sve, znači, on nas je dočekao, nas 3 smo bile kod tog istog poslodavca, on nas je dočekao svojim kolima, odvezao nas je u njegov drugi restoran, kupio nam je u tom trenutku ručak, ništa nismo ni platili, provezao nas je po ostrvu, sproveo, pokazao gde je šta kako, odvezao do smeštaja, tamo se objasnio šta, dao ključeve, bukvalno tokom cijelog leta nismo imali nijedan problem sa njim, stvarno za sve je bio super. On je isto radio i isplatu, pa ne znam, ako se desi da mi primetimo da nešto nije dobro, on odmah sve rešava, nikakvih problema stvarno nije bilo za cijelo leto, dok znam ljude koji su imali baš velikih problema sa poslodavcima, od smeštaja, jako lošeg smeštaja, znači teški krš, da imaš krevet i to je to, i taj krevet, ono, kakav je, pite Boga. Nama stvarno ništa nije falilo, svako imao svoj WC, to je isto jako bitno. Dole bile su sobe nas je bilo 3 u 4-krevetnoj, znači bukvalno nije nam ni stavio neku osobu pored, mi nismo ni, mislim, pitale smo kao da li možemo, on je rekao da može, naravno. Spajao je bukvalno po ekipama, ko se kako s kim družio, ko se kako znao od pre, nikakvih problema nismo imali, tako da taj smeštaj se isto čistio svaki dan, sve, imali smo čak i da uzmemo peškire, toalet papir, sve besplatno, ništa nismo ni plaćali od toga, jako je jeftin, bio $85 nedeljno. Nigde nije bio jeftiniji smeštaj ove godine, a pričamo da je recimo u San Francisco bio najskupio nekih 250 nedelja. Tako da je to ogromna razlika. U većini slučajeva je to recimo između 160-70 do 200-210, to je ono 90%, i onda se pojave ekstremi, kao kažem, San Francisco, zašto je baš velik grad metropola, i Block Island koji ono, iz nekog razloga ima ultra jeftin smeštaj. Da, mislim, bilo je ljudi koji su plaćali više svoj smeštaj, isto preko, samo kod drugih poslodavaca, ali nama je bilo stvarno ništa. Znači imaju tu razliku, mislim, pogotovo na Block Islandu, imaju tu razliku da, recimo, naplate sobu istu, ako su sobovi 3 momaka ili 4, nebitno, različito plaćaju sobu. Zašto? Zato što, recimo, jedan od njih radi u kuhinji gde nema napolnicu i očekuje se da će generalno na nivou 4 meseca zaraditi manje novca, on će platiti više smještaj, to jest manje,
a osoba koja radi kao konobar ili server koja će imati napojnicu i očekuje se da raditi više novca, će platiti više. Ali opet pričamo o razlici, znaš, da jedna soba plaća $85, a on plaća 90-100 možda, znači $10-20 više zbog toga. Bila sam u takvoj situaciji, zato što sam ja, kod tih poslodavaca, oni su me unapredili u njihovom drugom restoranu, pa sam tamo bila isto server. I dok sam bila breakfast server, odnosno server doručka, plaćala sam 85, a posle, bukvalno posljednjih možda mesec i po, 2, da kažem, su mi naplaćivali nedeljno 125. Mislim, to je smešna razlika, stvarno, niko to ne može da oseti, to je jako mala količina para, tako da, eto, ja sam bila jedna od tih. Tako, mislim, te neke specifičnosti će ono svako reći kad izaberete posao, izaberete mesto, onda znate da li se plaća depozit, recimo pre ulaska u smeštaj, koliko iznosi taj depozit, da li se plaća pre ulaska u Ameriku ili po dolasku tamo, sve te neke pojedinosti vam objasnimo. Ono sam ja htio da kažem da recimo, ja sam kad sam išao na program, nije bilo toliko popularan Uber i to, pa je taj put od Bostona ili New Yorka trajao nešto duže, ali opet nije toliko komplikovan, zato što u Americi stvarno možda se osloniš na raspored buseva i svega prevoznih sredstava. Mi smo išli iz New Yorka ili Bostona svejedno, do Providenca, to je kao prvi sledeći veliki grad, autobusom, pa onda gradski autobus odatle do tog broda, pa onda brod do ostrva. Što kad nekom pričate, kad odete prvi put na program, deluje kao opasna klackalica, ono kao išao sam avion, jedan autobus, drugi autobus, brod, i samo što niste, ne znam, helikopterom još uleteli da biste došli do mesta gde živite. I što se tiče tog dolaska na ostrvo, ne znači da će svi poslodavci kao Bojanin doći da vas dočekaju, neki će jednostavno vam dati instrukcije, pošto sve relativno blizu, pričamo o radijusu od 2 km otprilike, da kada dođete na ostrvo možete možda da prošetate 300 metara do hotela gde radite, pa se javite na recepciji, pa vas onda neko odvede do svog smeštaja ili ne. Da, jako je sve blizu. Na ostrvu ima pošta, banka, ima jedan veći market i možda 2 neka kao manja i to je to, znači, mi smo ih izbegavali. Klubova imam možda 3. Da, jedan... Jelkittons, Portugal's Pub i Captain X, to je to otprilike. I Tiger Fish. I Tiger Fish. 4. Koliko ima stanovnika ostrava? Ja ne znam. Sad van sezone. Da, van sezone pričamo možda 500, između 500.000. Imaju osnovnu školu, recimo što je zanimljivo, jedan od naših studenta koji je ove godine otišao tamo, je inače igra neku ligu fudbala. Da, i to imaju isto. I oni su tamo dosta upoznati sa sokerom, to nije fudbal kod njih, nego soker. I cijelo leta su ga draftovali, igrao je za jednu ekipu tamo i pobedili su, dobili kup, bla bla. I to mi je fenomenalno zato što realno kad odeš u Ameriku, čak i kad pričaš o košarci, shvatiš koliko su oni malim procentom zainteresovani za NBA. Kod njih je bejsbol bukvalno na prvom mjestu, NFL, to jest rugby ili kako već nazvali američki fudbal, je većina i onda svi ostali sportovi. I kad vidiš da neko uopšte tamo zna za neki evropski sport, je fenomenalno. A njega su tretirali otprilike kao crnce ovde kod nas. On kao, evropljanin igra fudbal, odmah daj mu ugovor, daj mu dres, daj mu kopačke, šta god treba. I stvarno, njemu je to bio senzacija što je on 4 meseca tamo igrao za tim, osvojio kup, a kao program, pa kao bilo je super, radio sam, ali ovo je bilo prvenstveno. Da, mislim, znam Nikola, ali tako? Da. Pričamo o njemu, da, on je igrao i bukvalno tako što je radio u marketu je radio i tamo smo mu ponudili da igra, bukvalno, i to je isto, na primjer, jako dobro, zato što opet se i tamo svi upoznaju i svi su kao neka porodica i svi svakog znaju, pozdravljaš na ulici 5 puta dok dođeš do posla, baš je divno iskustvo. Ja čekam da se vrati, ne mogu da vam opišem i jako menja osobu, to moram. Mene nisu spremili na to, ja nisam očekivala, ali totalno sam se promenila od nekih vrijednosti do, ne znam, najgluplje stvari stila oblačenja, tako da. Dosta vas su samostali. Da, jako. Da jednostavno ako ovde niste radili, to vam je prvo radno iskustvo, ako ovde živite s roditeljima, tamo prvi put se odvojite na 4 meseca, ti 4 meseca s jedne strane deluju jako kratko, a s druge strane većina ljudi kaže to mi je kao život u životu. Znači što sam radio tih 4 meseca i kako sam se ponašao i šta sam radio i koliko sam se promenio, bukvalno kao da sam bio 2 godine tamo.
kažem, deluje kao preterujem, ali nije, stvarno se toliko stvari izdešava vama tamo, toliko se prijateljiti s nekim ljudima, toliko... I da se čujemo posle programa. Da, ti neki momenti gde su, recimo, Amerikanci dolazili sa Block Islanda u Novi Sad su fenomenalni, zato što kad upoznate Amerikanci, shvatite da oni, recimo, nikad nisu živeli ceo život na Block Islandu i nisu nikad otišli do New Yorka, recimo. Ili nešto im je 3-4 sata dalje, do Majamija, makaki, Majami ne pada im pamet da odu tamo. Dosta su, recimo, zatvorene, a imaju mogućnosti. Da. A dođu onda u Novi Sad. I onda kao, wow, čovječ, šta si uradio? Promenio si i ti nekom život, da se neko totalno različito ponaša. Neki od tih ljudi znam da su i ovdje kupovali kuće, otvarali su zajedno biznise, restorane, s nekim studentima. Tako da stvarno mnogo stvari može da vam se desi kad odete, a i kad se vratite nazad. Mi sad baš imamo 2-3 grupice sa ostrava koji su radili. Išli su, mislim, doći sad u Srbiju kroz koji dan, nedelju. Išli su Španija, Italija, Malta, Turska, Grčka, pa će vamo, bit će ovde, kod nas spavaće sa nama negde. Da, doće ovde, pa onda idu iće u Bosnu, pa onda idu za Beč ili ne znam ja gde idu, bukvalno tura Evropom. Tako da, baš je divno. Još nešto, ali kažem da sam zaboravila. Da, htjela sam da kažem za ljude na ostrvu, svi ti što putuju na odmor tamo i to, po meni je to totalno drugačije od ostatka Amerike, zato što to nisu pravi Amerikanci i baš nije prava kultura njihova, zato što su svi srećni jer su na odmoru, nemaju da brinu oko poslova kao što bi, na primjer, ti ideš u San Francisco, tako? Verovatno, da. Ja mislim da to totalno drugačije i drugačije se i oblače i meni se, na primjer, jako svidelo što niko te ne odmerava, niko te ne sudi na osnovu nečega izgleda ili baš ih briga, znači, bukvalno da ne znam šta radiš, niko te neće ni pogledati. I baš je opušteno, oni idu i bosi u papučama, mislim, bukvalno je kao neko, ne znam, tropsko mesto, ali nije, mislim, daleko je od toga, nema palmi, ne znam ja šta, ali baš je opušteno. Da, jasno što ti kažeš, nerealno je zato što je to ostrvo najživlje u tom periodu kad su svi tu na odmoru. I to je to, niko tamo ne dođe s nekim problemima, nego su dođe valjani. I recimo, znam dosta ljudi dolaze jahtama, to je luka u Newportu, u New Yorku. I onda možete postaviti kad neko sedne na jahtu u New York i dođe na Block Island, da ta osoba nije nervno, znaš, dođe tamo da piju, da se zezaju, da troše pare, sve je okej. Dok god možda im malo pomogneš, to je ti si mi najdraža osoba danas. Da. I jako vole da čuju o nama. Znači, bukvalno, za cijelo što sam ja radila, svaka osoba je htjela, mislim ja kako krenem priču, oni mene pitaju odakle ti je naglasak i onda ja tu krećem u priču, odatle i odatle, studiram to i to, živim tamo, ne znam, ja došla sam ovdje na 4 mjeseca, njima je to wow, obožavaju da čuju o tome, tako da ako vas neko pita, samo odmah repertoar u glavi i krenete to da pričate, oduševljeni su, hoće se da čuju, pa onda pitaju za srpske fudbalere, košarkaše, naučnike, koji je glavni grad, pa imala sam jedne goste koje sam, pitali su me kako izgleda zastava Srbije i ja sam rekla bila u fazonu kao, ne znate kako izgleda zastava Srbije, kao kako moguće to ne znate. Uslužila sam ih u tom momentu i rekla sam im sad kad se vratim da vi naučite kako izgleda zastava Srbije. Ja sam se vratila, oni su meni već na telefonu ovako pripremili preko Google kao ta je ta, sledeći put kad doneseš, znaćemo i boje, rekao dobro. Tako da, baš vole. Sa nekim ljudima se prijateljiš i pogotovo ako dolaziš to iz godine u godinu, super je osjećaj kad neko dođe u restoran i traži tebe po imenci, kao je kod Bojana za sto. Mislim, koliko god je zvuči nebitno, lepo je kad vidiš da se neki kontinuitet ostvaruje i da su neki gosti navikli na tebe, da te preporuče, da te pohvale, kako god. To je isto jako, na primjer, poslodavci cijene kada tebe neki gost preporuči, ali on samo kaže, na primjer, bila je jako fina, jako je fin bio, baš mi se svidelo, ne znam ja šta. To jako vole da rade i odmah govore menadžerima, poslodavcima, šta ja znam. I sada, mi smo imali, na primjer, u mom restoranu, da ti dobijaš kupon za večeru u njihovom drugom restoranu, ukoliko tebe neko pohvali. Ja ste da kažem da koliko možete biti maštoviti po tom nekom pitanju, pričate sa gostima. Ja sećam, verovatno, zadnji put kad sam bio, pošto sam tad najviše i opustio, radio sam u restoranu i kako im dolaze non stop ljudi, to što kaže Bojana, pitaju te, nekad si baš raspoložen da kažeš, nekad ti nije baš do toga, ali u tim momentima sam ja počeo da
izmišljam stvari, kao evo da već, pa iz Srbije. Pa, da, to sam ja radila. Pa, bukvalno sećam da sam te godine kupio Air Max neke patike i mogu sam da ih dizajniram, napisao sam svoje ime. I on su kao, super su patike, rekao, ja pogleđam svoju dizajnersku i izlupo se najstrašnije, on kao, super, evo ti kao dodatni bakšiš, kao za biznis što pokrećeš, kao svaka ti čast, mlaci, hoćeš da... Toliko ti da neke prilike i ime, recimo, meni nikad nisu mogli mislim, kasnije, i neki ljudi s kojima se družio su mogli da izgovore Nenad, ali većina nije. I onda sam ja na početku, pošto sam video kako, recimo, drugar je došao, Nemanja se zove, nema šanse, nešto su mi iskasapili ime, i onda sam ja rekao, ok, ja ću se zovem Nik, znaš, to mi najlakše, i super, svi su zvali Nik, gosti me zovu Nik, i onda izmislio sam svoje ime. I to je neki moment koji on daje onako dosta, znaš kao, slobodu, ti odeš tamo i 4 mjeseca budeš neka druga osoba, nisi više Bojana, nego si kako god hoćeš. Božana, Bohana, Boži, staviš neku svoje... Bi... to ti, znaš, taj moment isto fenomenalan što, stvarno ti da dosta slobode i kažem, te neke komunikacije, da ti kažeš da mogu da iz Srbije, pa kao, tamo je baš hladno, mislim da je Sibir ili nešto, kako nije hladno, mi se svrzavamo, Nas imali smo, pitali su nas da li imamo klimu, da li imamo kola, da li kod nas još uvijek znači, totalno ono... Te neke stvari dosta onako, ali polako ih edukuješ pa bude. Ja sam htjela da kažem, isto sam imala ja sam isto tako lagala, pošto oni vole da čuju kako ti putuješ ne znam nijak gde, moj plan bio da idem samo u New York ove godine, sledeće godine nećemo tako, ali ja eto ove godine bio samo u New York i onda sam ja njima Hawaii, Miami, San Francisco, ne znam, ja lažem, oni kao wow, ne znam, ja pa onda kažem, kad se vratim onda u Evropu, onda idem tamo i tamo, onda bakšiš još veći, pošto oni čuju kao da ti se putuješ, pa kao da ti se nađe, znaš, tako da baš svašta je bilo. I to sa gostima, za prethodnu priču, ja sam imala situacije, toliko se zbližiš sa gostima, znači mene su slikali sa njihovom decom, pa su mi davali Instagrame, pa su me zvali da prespavam kod njih u Njujorku, kada dođem, obavezno se ja njima javim, da imaće besplatan smeštaj, da idemo na jahtu, da ovo, da ono, znači baš onako, ukoliko se sprijateljite, stvarno možete svašta dobiti kao ponude, ali stvarno to je baš drugačije, jer su na odmoru i, pa da, moje drugarice su išle na jahtu, mislim, ogromnu, ima ogromnih jahta, stvarno tamo u onoj luci, znači, ogromnih, tako da eto, one su bile dobile poziv, pa su išle, mislim. Ja mislim, na najveći bakšiš dobio u restoranu jednog leta, bile su devojke, pravile su, kako se to zove... Devojačko veče. Devojačko veče, da. Ne pušam na engleskom, setim kako se to zove. Bachelor, da, tako nešto. Da, uglavnom bilo je tipa 10 pijanih devojaka sa naravno mladom i super, ja sam s njima zezao, bile su, i kad trebao se plati račun, ja im odnesem račun i devojke su samo uzele od mlade koja je u tom trenutku bila očekivano svestila sam, znaš, baš je bila pijana, kao, evo ti, kao, sve na njenu karticu, kao, baš je bi zanimljivo. I ja rekao, ovo kao provučem i ne znam, stavim mi tipa $600, kao, kako je zanimljivo, kao, $6 ćemo ti dati napojnicu i kao, okej, provučeš, naplatiš sebi $600, a sutra kad se otrezila, ko zna koliko je bio drago, ali mislim, gotovo je. Gotovo i to je njima sve kao, jednostavno, odmor je... Da, znaš, kao, jednostavno je bilo... Ko će plati, mene ne zanima, ja sam to i govorila. Da, naravno, oni se, kažem, opet to su neki ekstremi, to se desilo jednom za 3 godine, ali dosta su ljudi opušteni, pa im je lakše da ti daju napad. Da, baš lagano. I onda se ti, prekalkulišeš u smislu koliko mi je teško, recimo, bilo na početku, kada dođeš prvih mjesec dana, ne znam, treba da odeš u restoran da jedeš, pa to ti izađe, ne znam, $40. Jeste. Pa ti onda to prepaciš u dinare, pa skotaš kao jebote, ja sam u ovom salu, $40 bi se najeo, bla, bla. Ali onda kad počneš da zarađuješ, tamo shvatiš kao, okej, danas ću u smeni da zaradim, ne znam, $100, a gledam neke patike koji koštaju $250, znači meni treba 2 dana da kupim te patike, a ne bi došlo su $250 ili u tom smislu. Lako se prekalkulišete na to i onda počnete tako da razmišljate. I onda kad se vratite u Srbiju, počnete tako da razmišljate. Da, to je još gore. To je već nešto... Ja sam isto tako štedela sam jun i jul i polovinu avgusta, da skoro ceo, i onda sam samo nešto se prebaci u glavi i to je to. Ali mislim, prvi put je u programu, onda sad ti ne znaš ni koliko ćeš zaraditi na kraju sezone i sve, pa ideš onako polako. U septembru, ja sam
bila u stanju da izađem uveče u izlazak da $200 samo u izlasku, znači ja i časim i drugarice i sve to ide. Shot $15, to je 1000... Tako nešto, ne znam, ja, može. Znači sve može, mislim tada već ne osjetite, a septembar je stvarno, mi smo se zezali, jula, avgust je kao bilo samo hustle, što bi oni rekli. Septembar, samo za uživanje. Tad smo se družili, išli mopedima 100 puta, igrali karte po ceo dan, jeli, ima jako puno isto staza za planinarenje, tako da baš prelepih pogleda i svega. Što se tiče prirode, stvarno je savršeno, tako da septembar je mesec za bukvalno uživanje. A mada mi smo i u toku leta, znači, radimo po ceo dan i onda se nađemo svi uveče u 11 na tom poču, kao na nekoj terasi i igramo karte do 3 ujutru. Tako da, i onda ustaneš ujutru opet u 6, ali ništa ne osjetiš, zato što svi tako rade. Ne osjetiš to. Onda ti mnogo lakše bude, znam čak ljudi koji su bili u fazonu, neću da radim dodatne poslove, radiš samo jedan posao, i onda odeš tamo i recimo budeš tog mišljenja prvih mesec dana i onda spodaš kao, pa okej, dosadno mi je, kao ne mogu, svi živi rade 2-3 posla, da. Glupo mi da sedim kući ili da odem sam na plažu i onda nađeš taj drugi posao čisto kao ajde da ja nešto radim. I tako se isto menja, i poslovi se menjaju i ti momenti, kao kako ja sada kukam kad znam da je ovaj sinoć pijan bio do ujutru i kao otiš na posao, ajde radit ću ja, pa se posle odmoriš i ljudi rade. To mi je fenomenalno, ljudi ovde ne rade, nemaju posao uopšte, recimo, odu tamo i rade prosečno u toku nedelji 70 sati, što je baš dosta. I ne osete toliko, zato što kao, ajde, to je samo još ovaj mesec ili još 2 meseca i onda se vraćamo u Srbiju i onda ti to daje neku ludačku energiju da možda izneseš sve. A i na svakom poslu imaš odlično društvo, tako da bukvalno jako ti brzo prođe i smena i sve. I još sam sad opet nešto zaboravila, Evo, a koliko je satnice? Meni je na mom poslu bila 10 plus tips i odlično sam zarađivala na tom prvom poslu. To se uvek razlikuje u smislu, imaš negde fiksne satnice, gde ti je recimo veća fiksna satnica $14, $15, $16, $17, ali nemaš napojnicu i poslovi sa napojnicom gde je niže, čak pričamo o 3, 4, da, ja sam imala 2,5. Da. $2,5 satnica. $2,5 satnica plus tips, ali to je bilo bolje od ovoga gde je bilo 10. Sa tipsom se izlazilo mnogo više. Pa da, naravno. Bukvalno ti ta napojnica pokrije neke poreze koje plaćate, a ne napojnica, izvini, ova fiksna satnica, a napojnica je to što zarađuješ. Da. I baš tipuju. Mislim... Koliko si ti izvukla pojena? Ti za čovjek si zaradio, bez toga što si prešla samo? Sve ukupno 20. 19, 20. Može ti to. Mislim, ja sam u Srbiju donala duplo manje, ali sam tamo trošila. Mislim, ja sam bila jednom u toku leta bila vratila ovde, pa sam onda platila 1000 evra opet kartu za tamo. Mislim, to mi je već jedan, na primjer, 1000, pa sam uzela telefon 1000, pa sam uzela 8 satova, blizu 1000. Svi potrošili na različite stvari, da, ja sam prve godine kupio, ne znam, pokloni. Sledeće godine sam putovao, treće godine kako god. Ono što ja volim da kažem je da čisto iskotulišete koliko ste novca u Srbiji do svog života kako zaradio za 4 meseca. I onda kada uporedite koliko god da zaradite u Americi, to će sigurno biti troduplo, ako ne više. Čisto ne ide samo željama je da zaradim 40.000, i ako ne zaradim 40.000 nisam uspeo, glupo je da stvarno to radite, ali može da se zaradite. Sve cifre sam čuo, nijedna cifra mi nije čudna, ali je samo pitanje koliko vi želite da spavate. Da, i ja sam htjela da kažem da je isto jako bitno, mislim, cifra je različita kod svakog. Ja znam dosta ljudi koji su imali isto kao ja i znam neki koji su uzeli 40. Tako da znam i neki koji su uzeli 10. Tako da manje više i stvarno zavisi od vas. Da li ćete se vi pokazati njima, oni jako vole ljudi koji se smeju. Tako da bukvalno samo se smejite i vole fino, ništa nije teško, oni su tako nekada debili zato što moraju da komplikuju i hoće više ljudi za neku jednostavnu stvar, ali stvarno sve do vas. Znači, ko se kako pokaže, potrudi, koliko nešto želite, tako da ja uvek to kažem. Ja sam imala ljude koji su radili isto kao ja, pa su uzeli duplo manje nego ja. Ne znam kako, ali stvarno je tako. Različito je skroz i ljudi neka misle kao ovdje na ostrovu, ja mogu da potrošim pare. Ti gdje god da si u Americi imaš Amazon Prime koji je $37 i dobijaš isporuku za 24 sata do 48 sati i sve možeš online da naručuješ. Ne postoji stvar koju ne možeš da
poručiš da ti ne dođe na ostrvo, tako da pare ćete potrošiti kako god, to neće biti problem sigurno, samo je sad, kažem, neke te lične ambicije i kalkulacije kako što volite da trošite pare. Koliko, tako je. Ja sam, na primjer, mi smo imali devojke koje su bukvalno bile zavisne od Sheina, ako znate šta je to. Kao neka platforma za kupovinu odeće, da kažemo tako. Ne odeće, nego... Potvrdi koliko je Shein zanimljiv. Da. I sada one su... Sebi. Da, stvarno, jako jeftino, stigne jako brzo, odličan kvalitet i sve. To je bilo paketi po $200-300, ogromni im stižu, one otvaraju to i to je tokom cijele sezone bilo tako. Ja sam prvi put naručila pakete u septembru. Da je bilo pre toga, to je za... Da, znači ja sam naručivala u septembru, samo je stizao svaki dan moj jedan paket. Tako da, ja savjetujem da krenete što kasnije sa tim, da uštedite pare. Pa da, da što dobijete tu karticu kada otvorite tamo američki račun i stvarno s njom možete da naručujete, nije nikakav problem i obično se naručuje ili na poslodavca u smislu na recepciju ili negde, da ne moraš ti kad radiš poslove da prihvatiš taj paket i onda na kraju sačeka taj paket. I kažem, tu negde ako niste do sada imali karticu, vidite opasnost te kartice, koliko vas manje boli kada kliknete 2 puta i potrošite $300 ili kad treba da izbrojite $300 u kešu pa da na taj način potrošite. Ok, ništa, ostavljamo svakako prostora da pitate Bojanu šta god vas interesuje. Za sve ostalo što tiče prijave, programa... On kao razmišljamo o blogu. A ne, ok, naravno, kaže, ne mora da se odlučiti, evo, ti si bio prošle ponedjeljka, slušao San Francisco. Eto, pa je dečko došao danas da se prijavi, pa je poslušao i oko bloka i vi imate prostora apsolutno da razmislite, s tim što imamo tu akciju prijave do petka, što se tiče akcije, $950 je umjesto 9.500, a od 1. novembra onda ide kasnije skuplje, tako da to možete iskoristiti jedino. Marketingom je odličan, još hvala. Ali ostale agencije to nemaju. Pa, dobro, da, trudimo se s obzirom koliko smo prisutni, dugačko. Dobri ste. Trudimo se. Ok, to je to, kažemo, ostavljam Bojanu još par minuta, ako se nečeg setite, pa ćemo je pustiti. Jel neko ima pitanja? Prostora. Mene zanima, koje su najpopularnije destinacije kada se ide, osim... Ne mogu da kažem jednu destinaciju, zašto je bukvalno eto da se upoznao Bojanu, evo ona bih rekla Block Island. Ovi momci su ovde prošle godine bili u Newportu, pa su samo pričali o Newportu. Ove godine su bili u Aspenu, pa pričaju o Aspenu. Da. Ima stvarno različitih i negde sam najsrećniji kad neko kaže gde želi da ide, znaš, na džabat, ja pričam o planini ako ti već zamislio sebe na okeanu. Imamo bar nekih 4 lokacije na okeanu, 3 lokacije na planinama, San Francisco kao veliki grad i onda kao šta te najviše privlači od toga. Neko mi je skoro bio kao, ja sam zamislio da ću svaki 2-3 dana da idem do New Yorka, Washingtona negde. Super, Ocean City je recimo sjajna opcija tada, zato što možeš za par sati, bukvalno ako imaš posle podne slobodno, ti možeš da stigneš, da sedneš na autobus, da odeš do Washingtona, da tamo prozujiš, vidiš neke stvari koje te interesuju i da se vratiš nazad. Na bloku to nemaš, blok je udaljen pa ti fali. Ali opet, svi ljudi koje ja znam, kao i Bojana i ja, što se tiče putovanja, sačekaš taj kraj, pa onda organizuješ Hawaii 10 dana, Las Vegas, San Francisco, kako god, pa onda samo putuješ. Tako da kažem, po tome najbolje biraj, nećeš poslove neke naći kao, samo u Ocean City ima taj posao i nigde drugdje, svi su poslovi manje više isti, samo je taj moment gde se najviše osjećaš cool. Ona me je pitala devojka za službovanje, znaš kao, ako si već voliš taj neke stvari, blok je savršen, džaba da pričamo o planinama i Aljasci ili šta god. Da, i što se tiče, izvini, reci. Ovo je skijanje. A rekao, ima neke lokacije? Imamo za skijanje, da, imamo planinske lokacije koje, To nema? U tom periodu, da, ne vedem da je bilo skijanje, ali imamo te planinske lokacije kao što su recimo Lake Placid, gde je bila zimska olimpijada 92. tako nešto, i generalno imaju sve te staze, skokove, bla, bla, naravno tokom tog perioda kad ste vi tamo, nije toliko baš, ali ok, kažem, imaju te momente gde možda daješ te na travi kao skokove i nešto slično, tako da... Da, ima veštački park. Tako je, da. Ona se uzbudila jako. Ima svuda.
Pa što da ne, kažem, stvarno tamo može, svašta ti je dostupno od tih ekstremnih stvari, a ne košta nešto puno. I kao nije isto da ćeš ti otići na surfovanje na Balkanu ili ćeš otići u Crnogorsko primorje, znaš, kao tu ima dosta velike razlike, a kad si već tamo, šteta je ne iskoristiti. Jeste, da. I taj moment meni je oduševio koliko je, recimo, jeftino putovanje avionom unutar Amerike. I da odete sa jedne obale na drugu obalu će vas koštati možda $150. Što vam je opet, kažem, kad računate kao, a to mi je jedna smena. Da, letovi su baš jeftini, stvarno jako jeftini. I onda stvarno možete svašta nešto da obiđete taj zadnji mesec. Ja mogu da dam primjer, imam drugarice koje su išle Kalifornija, Las Vegas i ovaj drugi. Las Vegas i Da, Los Angeles, San Francisco, Miami, Hawaii, New York za $2000. Sa svim smeštajima i sa svim avionima između svih ovih. To je jako jeftino. Mislim, i to su putovali jedno 20 dana, bukvalno. Sviđa mi se kako računaš. Bravo, da. On se prebacio na tu računicu. Devojačke večer, jedva čekaju nas. Da, eto, to nismo rekli isto da je za to ostrvo, na primjer, baš onako, ne znam ja, što se tiče tih venčanja i svega, dosta je popularno. U jednom danu po 15 venčanja na različitim lokacijama. Znači, tokom cijele sezone proslave devojačkih večeri, pa se vraćaju kao slave godišnjice i sa devojkama i momci i sve dolaze sa jahtama i bez jahte. Da, imaju razna neka takmičenja. Znam da je bilo, mislim da ima još uvek Shark Week kao pecanje ajkula. Da. Pa im je par godina bio sponsor Rolex i onda možda zamisliš koji tip ljudi dolazi tamo i... Tako je, da peca ajkule, iako je sponsor Rolex, koje su nagrade i koliko se para tu troši. Da. A to je ono tipa, ne znam, 3 dana, 4 dana, vikend je dan, tako nešto. Vikend je bio i mi smo sad imali to ove godine, kao neki fishing tournament, oni to tako zovu, pa kao u različitim kategorijama koju upecu najveću, ne znam, tunu, ribe, najveća nagrada je bila $700.000. Šta je to? Prvo mesto. Morgović mopecom. I trofej. Da, to kakav posao. Tako da mi smo radili te neke eventove, pa onda oni imaju... I možda probaš recimo te fenomen stvari, ja sam probao te godine ajkulu prvi put. Jel? Je dobro? Da, apsolutno. A Rolex? Da, daju ti je staviš na ruku i to. Da. bez nekog Instagrama. To. Tako da kažem, to, a ima te momente gde su upoznate neke fenomenalne ljude od gostiju koji CEO nekih velikih kompanija. Ja sam jednog leta radio, pa je čovjek bukvalno došao iz New Yorka helikopterom, sleteo na travnjak ispred restorana, kupio neku hranu za, ne znam, $500 neki suši i odleteo posle 20 minuta. I to je ono kao... Da, ima aerodrom na osnovu. Naš mentalitet ti govori ono kao, zašto bi pored toliko Amerike ti došao na Balkan, ali ima nekih razloga i zašto ljudi pokušavaju da se udalje od poznatih lokacija, to su obično neke zvezde koje neće niko vidi. Na ostrvu je i glumac, kako se zove čovječ, on ima tamo vikendicu, Christopher Walker. On je jedan od celebritija lokalnih koji često bio tamo, ja sam na par puta video, a u okolini ima još par ostrva gdje stvarno vidite da celebriti letuju i... Da, jeste, ali ne mogu sad kako se zove to neko. Pa na Martin Vinogradima je, recimo, dok je bio predsjednik Obama, on je tamo imao svoju vikendicu i rezidenciju i tamo je bilo tajne službe i svega, cijelo leto i bukvalno nismo ga prići ostrvu. On generalno, sećam se da je jedne godine u liquor store ušla neka devojka, se ne mogu se sjetim, Liquor store? Prodavnica alkohola. Da. I uglavnom je neko od celebrity, sad ću lupiti Lana Del Rey, neko je ušao tamo, ali sa kapuljačom i devojka nije bila sigurna da li je ona i bukvalno kao, ok, najlakši način da proverim je da tražiš ID. Kao, uvek možeš kao neko ko prodaje alkohol da zatražiš ID, da bi se osigurao da prodaješ punoletnoj osobi. I stvarno ona tražila, ono kao, Lana Del Rey, kao ništa, ok, kao evo ti vodka i kao sve tu. Sa kapuljačom. Da, tako da svašta možete očekivati na programu. Sve u svemu prijavite se za vlog.